Gradski odbor Srpske napredne stranke pozvao je na konferenciji za novinare građane Šapca da izađu na izbore za savete mesnih zajednica u nedelju 2. marta i izaberu one kandidate na izbornoj listi u koje imaju najveće poverenje. Istovremeno, omladina SNS-a je najavila za sutra uveče održavanje humanitarne večeri pod nazivom Za malu Andreju, na kojoj će sav prikupljeni novac biti upućen za lečenje sugrađanke jednogodišnje Andreje, koja boluje od retke bolesti kraniostenoze. Omladina Srpske napredne stranke organizuje humanitarno veče za pomoć jednogodišnjoj bebi Andreji. Humanitarno veče biće organizovano u undergroundu, počinje 22 časa, ulazi 200 dinara. Pozivamo sve mlade i stare da dođu da nas podržaju u toj humanitarnoj akciji kao uvodu neke naredne akcije koje će takođe biti humanitarnog karaktera.